iz mog ugla gledano, završni ispit prethodna dva dana, a i današnji, je protekao što se tiče organizacije i svega što je bilo potrebno bez ikakvih problema. Odaziv učenika, nastavnika, dežurnih, supervizora, ljude iz ministarstva koji su zaduženi, pa i vi iz medija koji ste sve to pratili, je prošlo savršeno, mogu reći, posle završetka ovog dana, jer nemam još uvek povratne informacije kako je u ostalim školama bilo. Po ovome što sam se čuo sa direktorima, izlaznost učenika na nivou opštine je više od 99%, kod nas 100%. U ostalim školama, generalno kažem, od 429 učenika koji su imali stekli uslov da izađu na polaganje završnog ispita, 425 je izašlo, znači 4 učenika nešto zbog bolesti ili nekih ličnih problema nisu uspeli da izađu na završni ispit, tako da će oni to pravo ostvariti u avgustu, kada bude za to bilo određen termin. Ostalo sve je bilo u redu. E sad, pitali ste me takođe i o rezultatima i utiscima. Pa ne možemo to da znamo. Gledali smo testove u razgovoru sa nastavnicima. Testovi su urađeni primereno, da tako kažem, i godini koja je iza nas, ali znate kakva je specifična godina bila zbog uslova rada i svega onog što nismo mogli i što smo mogli da morali da radimo na način koji do juče nije bio poznat. Evo sad se pokazao da je kao jedna alternativa koja može sa dosta uspeha da zameni i ono tradicionalno obrazovanje. Nisam siguran da će ti rezultati baš biti na nivou svih naših očekivanja, ali bolje je i ovako nego da su deca ostala bez ikakvog obrazovanja i bez ikakvog kontakta. Aktivnosti vezane za polaganje završnog ispita i osmog razreda se kulminiraju na samom završnom ispitu. Mi smo probni završni ispit nastavnici i u školi svi, kao i učenici, te rezultate iskoristili da jednom dobrom analizom da vidimo šta i gde škripi, kako i na koji način da pomognemo deci da tu nadomeste svoje znanje. Pažljivim analizama i jednim dobrim načinom organizovanja smo sproveli pripreme učenika na koje su učenici dolazili. Takođe, moram da istaknem tu i podršku roditelja koju smo imali u toj brizi i nastojanjima da deci pružimo ono što je njima najpotrebnije, tako da bih se zahvalio i deci i roditeljima, a i kolegama nastavnicima, jer su uložili varedne napore u ovoj godini, da izvučemo ono maksimalno što možemo da pružimo deci, a i oni da ponesu. Mi smo sve učinili da im nadomestimo te neke nedostatke koje su pokazali na probnom završnom ispitu, ali verujte, uvek je nešto novo, uvek nešto i pored velikog iskustva koje imamo, ja lično uvek dođem do nekih novina gde naprosto li promaknu ili tako nešto, pa imamo motiv više da u narednom periodu, jer svaki i završni ispit je za nas jedna novina na analizama tog završnog ispita mi gradimo neke druge radnje za sledeći i tako u nedogled. Lično mislim da ćemo svi biti zadovoljni da izađemo iz ove situacije. Verujem da će deca upisati željene profile. Apelujem na roditelje da daju punu podršku deci, pa i ako nisu ostvarili njihove neke ambicije lične, jer opet moram da iz iskustva kažem, veliki broj roditelja želi da svoje neke nedostatke i ambicije, projekcije napravi kroz
decu, to je svima nama tako negde u glavi, ali poruka je njima da budu pravi roditelji, da daju deci maksimum podršku, sigurno će mi oni to dobro vratiti. Ne završava se obrazovanje za njih danas, nego tek već počinje. Oni će biti dobri ljudi. Tako je. I recite mi samo na kraju, kada se očekuju konačni rezultati? Pa, mogu da kažem, konačni rezultati nakon svih žalbi bit će trećeg, ali preliminarni će doći vrlo brzo. Jer sve evo danas kombinovani test je urađen tako, test je zatvorenog tipa, da će, mislim, već krajem dana biti svi testovi pregledani. Naši kolege nastavnici koji su bili u komisijama za pregledavanje, dobili smo obaveštenje da neće imati potrebu za